Letujte sa nama, poručuje Centar za kulturu Stara Pazova. Kao i prošle godine, najviše programa biće za decu, a tokom leta radit će i bioskop. Kulturno leto počinjemo odmah početkom jula, od 6. jula kreće filmski repertoar i mislim da će najviše filmova biti u toku ova dva meseca, i to raznih filmova, što aktualnih hitova koji će biti emitovani u pozorišnoj sali Stara Pazova, a što biografski filmova koji će biti emitovani u prostoru na platou ispred pozorišne sale, i imat ćemo tih dečjih predstava koje će biti prikazivane ne samo u Staroj Pazovi, već i u Novoj Pazovi, Belegišu, Novim Banovcima, Golubincima, Vojki i Starim Banovcima. Programi će biti na platovu ispred pozorišta i u pozorišnoj sali, a pored letnjeg bioskopa nastavlja i ciklus biografskih filmova. U najavi je i koncert klasične muzike u julu i rock koncert u avgustu lokalnih umetnika i muzičara. Poput koncerta koji je bio u novembru mesecu prošle godine koji smo radili u pozorišnoj sali, došlo je na ideju da bi eto to možda neko naše leto bilo upotpunjeno nekim njihovim koncertima. Između ostalog, dosta mladi provodi vreme u Staroj Pazovi, pa da eto i njima pružimo priliku da se na svoj način zabave, a prostor naravno postoji i ulaz na ove koncerte će biti besplatan, tako da u 16.8. u 20 časova možemo očekivati vjerojatno kombinaciju rock koncerta i neke pop muzike. U galeriji Centra za kulturu biće otvorena stalna postavka slika.